Dobrodošli u ovaj sada već novo otvoreni trening centar. Ja moram da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što će ovaj trening centar biti deo SIP centra i to će biti zaista jedan značajan resurs za realizaciju naših daljih aktivnosti. Moram da kažem da smo zaista uložili puno truda i napora da ovo danas izgleda ovako. ZIP centar je od samog svog osnivanja pruža podršku preduzetništvu, zapošljavanju uopšte i trudimo se da kroz ovakve aktivnosti podržimo mlade i damo im podršku da steknu znanje i veštine koje poslodavci traže i na taj način dođu do kvalitetnog i pristojnog posla. Trening centar je danas zvanično otvoren, ali smo mi krenuli sa realizacijom aktivnosti i sa realizacijom obuka u trening centru. Pored, kroz ovo javno-privatno partnerstvo, mi smo pre svega adaptirali i opremili ovaj prostor koji je bio poprilično zapušten. Možemo pogledati i kako je prostor izgledao nekad. Ovo je sa spoljašnje strane, ovako je to izgledalo unutra. I sa zadovoljstvom možemo da kažemo da sada imamo ovaj lep prostor. Međutim, pored adaptacije i opremanja ovog prostora, u okviru ovog javno-privatnog partnerstva organizujemo i dve vrste obuka. Jedna obuka jeste osnovna IT obuka, namenjena pre svega teže zapošljivim kategorijama lica. Akcenat smo stavili na žene Romkinje i imamo 10 polaznica koje su već krenule i pohađaju ovu obuku. Ovo su fotografije sa treninga, ovde su neke od polaznica ovde sa nama i profesor koji sa njima radi. Druga vrsta obuka jeste napredna IT obuka koju realizujemo sa našom partnerskom organizacijom Resolutesa, koja, čuli smo malo pre i Azija na koju se obratio. Naprednu IT obuku takođe pohađa 10 polaznika. Ono što jeste značajno da je ova obuka zaista specifična i koncipirana po principu obuke na radnom mestu, što znači da polaznici uče direktno u kompaniji sa iskusnim mentorima koji tamo rade, uče kroz rešavanje nekih praktičnih zadataka i stiču zaista jedna praktična i primenjiva znanja. Ovo su takođe fotografije sa ovih obuka. Ono što jeste isto značajno u vezi sa ovom obukom, to je da pružamo podršku kompaniji da ovu obuku akredituje i da stekne status javno priznatog pružaoca obuka i da u ovom trening centru nastavimo i sa realizacijom ovakvih akreditovanih obuka. Ovo nisu jedine obuke koje u centru realizujemo. Mi smo krenuli, jedva smo čekali da radovi budu gotovi i da krenemo sa svim onim aktivnostima koje smo već imali. Još tri obuka se trenutno realizuje u ovom centru. To je programiranje za početnike. Zatim imamo obuku 3D produkcije. I imamo obuku robotika za najmlađe, gde smo uključili i učenike naših pirotskih osnovnih škola koji su trenutno ovde. Tako da, eto, sa zadovoljstvom možemo da kažemo da smo mi krenuli da punim kapacitetom već koristimo ovaj trening centar i sada imamo 50 polaznika obuka koji se obučavaju za 5 različitih vrsta obuka koje se ovde u centru realizuju.